Kako ste? Dobro, ako se može tako reći. Ja sam vaš komšija. Ovo mi je kuća tamo, ona, vidite. A koja? Ona pre konjive, preko ovi kukuruzi što su pokošeni. Pa ona ne nabačena, ima bandera, vidite. A, komšija. Hajde, vratite malo, komšija. Supoznamo. Joj, komšince, nemam vremena, ali eto me! Komšince, može kosa ovdje? Može, naravno, izvolite. Pa baš žurim, a znate kako je. Ma, neće posao pobjeći, izvolite, sjed. Hvala, imam stvarno puno posla, pa, ali ipak malo ću sad. Pa neka vas, dragi komšine, neće posao pobjeći. Neće. Jeste za jednu kaficu. Kafa? Može. Ako niste već pili. Nisam, ma kakvi pio, komšince, nisam stigao, znate kako je, posla puno, rka, trka, krka, mrka. Ma dragi komši, ja sve vas razumijem. Evo i ovdje je sve u haosu. Ali polako, sve ćemo mi to da stignemo. Idem ja da sku... Ja se vama nisam predstavio. Ja sam Čedo. Evo ja skroz zaboravila. Ja sam Ivanka, drago mi. Što vam je lijepo ime. I ladna ruka. Da, on. A ovo je Đuro. Đuro, Čedo. Ne može se on pozdraviti. Šlogiran, znate. Oduzelo mu desnu ruku. Aj tako, ma joj. Šlogiran. A izvinite, on vam je ča. A ne, to mi je muž. Muž! Jesam se zajebo. Zezno. Izvinite, komšinci, meni jezik malo trče. Ma ništa se vi ne zikirajte, dragi komšija, nego... Mogu li ja vas nešto zamoliti? Kažete? Pa samo da nahranite malo Đuru. Đuro, hoćeš još da ručkaš? Evo, kaže da hoće. Evo, ovdje je već sve spremno, samo vi njemu dajte. Eto mene odmah, idem ja da skuvam kaficu. Dobro, komšince, ja sam u vojci ranio čuke. Ništa se, ne sikiraj. Sunce ti, moj Đuro. Hajde, Đuka. Njam. Jeste li oženjeni? Nažalost, ja jesam! Imate li djece? Imam dvoje! Hajde, Đuro! Izvinite, a imate li vi djece? Imam jednu kćerku iz prvog braka. Znate, Đuro je moj drugi muž. A, pa prvog ste saranili. O, dragi komšija, pa nisam, razveli smo se. Ja sam bila Đurina sekretarica, znate, u jednom preduzeću, on je bio direktor. Tako smo se upoznali, eto. A otkad je on ovako, mislim, ovo defektan, bolestan, izvinite? A, od prošle godine. Optužili ga za neke pronevjere u tom preduzeću, pa se mnogo sikirao, eto. A čovjek u godinama, šta da vam kaže, moj dragi komšija. Krk, moj Đuro, dok li si do gurguro. Da, evo ga nema, izbe. Strašno.